Pevačica Rada Manojlović gostovala je u emisiji Zvezde Granda Specijal, a tom prilikom je otkrila kako je dogovorila gostovanje sa voditeljem Sinišom Medićem. U emotivnom govoru Rada je odala priznanje Grandovom voditelju i se samo nekoliko dana od smrti voljene osobe vratio poslu i pokazao da je pravi profesionalac. Ja moram da kažem da sam mislila da Siniša neće danas voditi emisiju, a on je pokazao šta je profesionalizam. Pre par dana oni i ja smo se dopisivali i to noću oko gostovanja u emisiji. Dok smo se šalili, on mi je napisao u jednom trenutku: Rado, upravo mi baka umrla dok sam mi držao za ruku. Moram te nastaviti dogovor sa koleginicom Vesnom. Ja sam se zaledila. Posle mi ispriča da mu je baka, za koju je bio jako vezan, preminula u trenutku dok se šalio sa mnom, a držao je za ruku. On danas, posle samo par dana od kada je sahranio voljeno biće, ovdje je nasmijan i niko ne bi primetio njegovu bol i tugu. I zato svaka čast na profesionalizmu.